Najmlađi Piroćanci deo zimskog raspusta provode i na zatvorenom bazenu u školi plivanja. Odlučila sam se da dođem u školu plivanja zato što volim da plivam i zato što mi je baš prijatno kada učim da plivam i jednostavno volim da dolazim ovamo. Jel ima mnogo drugara ovde? Da, super se družimo i svaki dan upoznamo nekog novog. Učimo ovde da plivamo leđno, muški. I šta ti je najinteresantnije? Najinteresantnije mi je da plivam leđno. Meni se sviđalo na početku kako da naučim da plivam i da se zabavim. Jesi naučio već da plivam? Da. I kako izgleda jedan trening? Prvo jurimo, pa posle plivamo i posle idemo s daškama. U školi plivanja ove godine je stotinak dece koja su podeljena u dve grupe. Šta je sve ono što najpre učite neplivaču? Prvo navikavanje na vodu, da se opuste u vodi, da nemaju strah od vode, da smeju glavu da spuste ispod vode, da se opuste, da ronimo malo, da se igramo malo kroz igru, malo ozbiljni rad, pomešamo jedno i drugo kombinacije i na kraju super ispadne. I koliko im treba vremena da savladaju ove osnovne? Ako su redovni, u toku ove škole 90% će sigurno naučiti da... Znači, ne savršenu tehniku, to ide znači, deo po deo, ali će sigurno znati da se održava, da se koristi, da može da propliva malo, da se igra i tako dalje. Šta uče ovi poluplivači i plivači? Plivači, oni više akcenat bacamo na tehniku, pravilnu tehniku, znači crawl, leđni stil, prsni stil, sve to kombinujemo da bi što više, da bi na kraju ipak mogli da ih odvedemo u veliki bazen. U klubu ističu da su zadovoljni interesovanje mališana. Ovo je jedan od 67 besplatnih programa u okviru ovogodišnje Božićne škole.